lokalni izbori u Paraćinu, bojkot ili ne? Dilema koja čeka da bude rešena. Sve je blokada čitave zemlje. To je strašno. Ministarka Zorana Mihajlović o napadima radikala na nju. Ono što samo mogu da kažem, ja ga svakako zovem Džubok Svojvoda. Živi li se u Srbiji bolje nego na zapadu? Ministar Đorđević tvrdi da da, ali podaci o siromaštvu u Srbiji demantuju ga. Vi pojedete danas ako vam niko ništa ne kupi? Niko nam ništa ne kupi. A šta onda pojedete? Pojedemo, eto, hleb što kupim ili juče ako sam malo bolje radila. Kupiš hleb, kupiš margarin, kupiš neku jeftiniju salamu, 200 grama, 300, koliko možeš. I to. Oskara za najbolji film prvi put je dobilo ostvarenje koje nije snimljeno na engleskom jeziku. Svi znamo šta nagrada znači filmu Parazit. Mi postavljamo pitanje šta taj film znači Akademiji. Njih od ove zime pratimo svakog ponedeljka od 22 sata na Novoj kao deo ekipe emisije 4,5 muškarca. Kako izgleda radni dan scenariste, muzičara i komičara saznaćemo od Bajanta Rajičevića, Slobodana Nešovića, Loke i Srđana Dimčića. Pre tačno godinu dana na premijeri u Novom Sadu iz prvog reda pratio ih je čuveni John Savage. Ovu godinu počinju gostovanjem u našem glavnom gradu. Danas, među nama, deo ekipe mjuzikla Kosa. Dobar dan i dobrodošli u Među nama. Sve priče i teme oko nas i među nama komentariše Gordana Sluša. Savet Agencije za elektronske medije Crne Gore doneo je odluku da na 3 meseca ograniči reemitovanje pojedinih programskih sadržaja koji se emituju u okviru televizijskih programa televizije Happy i televizije Pink M iz Srbije. Razlog za ovu odluku su programi u kojima se promoviše mržnja, netrpeljivost i diskriminacija prema pripadnicima crnogorske nacionalnosti, ističe se u saopštenju ove agencije, a prenosi radio televizija Crne Gore. U saopštenju se dodaje da se zabrana odnosi na programske sadržaje Dobro jutro Srbijo, Ćirilica i posle ručka na televiziji Happy i na Novo jutro na televiziji TV Pink M. Među nama, Gordana Suša, dobrodošli. Pa baš je ova vest nekako stigla do nas onog trenutka kad ste vi ušli u zgradu naše televizije i onda smo rešili da je postavimo kao prvo. Imali, može li se razumeti crnogorska odluka? Da vam kažem, ja bih voljela da nema zabrana. Ali očigledno su oni izabrali restriktivniju varijantu. Recimo, našim zakonom ne može ništa preko mesec dana da se zabrani. Da, ovde je na 3. Da, ovde je na 3. I s druge strane, to su reemitovani sadržaji koji naprosto, onaj koji gleda, valjda mu je sve jasno. Vi imate čitavu jednu ekipu ljudi koji vodi političku propagandu protiv Mila Đukanovića, protiv aktuelne vlasti u Crnoj Gori, proziva uzgred domaće izdajnike u Srbiji. Tako da, ja mislim da je to jako dobra odluka REM-a, odnosno njihovog REM-a, kako se zovu, skraćeno ne znam. I to je uobičajena praksa u civilizovanim zemljama. Pa da, vi ste rekli da i mi imamo u našem zakonu odredbu po kojoj možemo da zabranimo REM-itovanje. Pa i mi apsolutno imamo tu odredbu. Znači, ovde u našem zakonu, ali kažem, mesec dana može da traje i mogu samo određeni formati da se zabrane. Znači, koliko sam shvatila, ovde su oni zabranili određene formate, određene emisije, ali nisu zabranili informativni program. Da, ali šta su ovde zabranili? Imali smo prošle godine, zabranili su reality programe. Da. A sad, kako biste rekli, zabranili su šta? Govor mržnje ili pa, mržnje? Pa oni tako kažu. A vi? A ja, vi šta vidite kad gledate te programe? Ja kad gledam te programe, toliko mi je loše da sam ceo dan neraspoložena, a vrlo često ih gledam iz profesionalnih razloga. Znači, to je jedna
konstantna propaganda, ali to je sistem crno-belih zaključaka, manipulacije, obmanjivanja. Na to smo mi u Srbiji navikli, pa uvek treba neku stvar iz više uglova posmatrati. Tako, možda će se malo smiriti situacija u Crnoj Gori kad budu takvi sadržaji smanjeni. Ali da li su takvi sadržaji izveli, evo, gledamo sinoć na desetine hiljada ljudi u Crnoj Gori na Litije i na Molebane? Dakle, da li je to uradio Pink ili Happy, ili kako se to dogodilo? Pa dobro, znate šta, to je sve sistem spojenih sudova. Mi na Balkanu imamo, što bi rekao Florian Biber, dva balkanska princa, dva autokrata, to su Milo Đukanović i Aleksandar Vučić. Samo da podsjetim, Milo Đukanović je dobio duplo više glasova na prošlim izborima od Demokratskog fronta, koji je opozicija. Prema tome, to jesu počeli kao verske one šetnje, molebani, kako se kaže, molitvene šetnje, zato što mnogi nisu pročitali te zakone. Verujte mi, ja sam poredila naš zakon o verskim zajednicama, hrvatski zakon o verskim zajednicama i crnogorskim. Sve je to manje više isto. Nigde se ne piše da će crkvene svetinje biti otete, nego je reč o registraciji. Da mora da bude registrovana. I to se uradilo i u Hrvatskoj, nije bilo problema. To će se uraditi i u Makedoniji. To će se uraditi i u Crnoj Gori. Samo je pitanje čime ljudi barataju i zašto manipulišu. A za šta se onda ovo dešava? Ajde, ja bih vas samo podsjetila. Da li je crnogorska vlast srušila crkvu na Rumi? Nije. Koja je mimo bilo kog pravila zidanja, to je ona limena crkva koja je umeđu vremenu, setite se, pravoslavna, ozidana. Znači, nije ni to. Ovde je stvar prosto, politika je umešala svoje ruke i Crnogorci koji su uzeli datum neki, evo, ja bih vam rekla jedan detalj koji sam ja sama proveravala, a saznala sam ga iz jedne male beleškice u Danasu koje je napisao Orlandić. Znači, službene novine, digitalizovano izdanje preteče službenog glasnika, kažu 3. juna 1922. Ja to pamtim zato što je to rođendan moje majke. Nisam u datumima naročito. Ne pamtim ih mnogo. Znači, piše na prvoj strani tih službenih novina da je vlada Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, sinod Srpske pravoslavne crkve i Vaseljenska patrijaršija su doneli odluku o prisajedinjenju autokefalne Crnogorsko-primorske pravoslavne crkve. Dakle, ovde važi pravilo da Crna Gora zapravo ne postoji. Priča se, Crnogorci su svi Srbi, znači nije imala svoju crkvu pre. Znači, ovde pokušavaju da se potpuno negiraju neke stvari koje nema razloga da se negiraju. Dakle, ako imate ljude koji veruju, dobar deo ljudi veruju da se najznačajnija stvar na ovim prostorima, najznačajniji događaj po srpski, da kažem, ajde nacionalni interes, dešava upravo u Crnoj Gori. I da se sad već dešava tako da je se otrglo kontroli vladajućih nomenklatura. E pa to je opasno. E pa opasno je, zato je bilo onoliko apela. I znate, onog koga zmija ugrize, kaže naš narod, i gušterice se boji. Znači, ovdje imate potpuno identičnu matricu koja je bila 90. Pa zato vas i pitam. I zato kažem. Ali da li vi znate da kontinuitet Srpske pravoslavne crkve u našem zakonu o crkvi i verskim zajednicama, koja je uzgred, taj zakon je rigidniji jer priznaje samo tradicionalne crkve, dok, na primjer, u Hrvatskoj vi možete da osnujete crkvenu zajednicu ako imate 500 vernika. Možete zamisliti. Ovdje samo rimokatolička crkva, evangelistička, slovačka, srpska pravoslavna. Dobro, nema sekti, da ne bi bilo sekti. Da, eto, znači to.
Tako, ne znam što sam sad htela da kažem vezano za... Da je naš zakon rigidniji od drugog. Da je u tom rigidniji. On, kažem, priznaje samo tradicionalne crkve i kontinuitet Srpske pravoslavne crkve priznaje do načrtanja. Znate li vi šta je načrtanje? Znam. E, pa to smo učili svi u školi. Znači, a kompletno načrtanje, pošto je pisano nekoliko decenija, Ilija Garašanin ga je pisao, znači u načrtanju, načrtanje je objavljeno prvi put 1906. u celini. Znači, hoću da kažem zašto praviti frku oko nečega da ne treba da se pravi, da treba da se ide na sudove, da se razgovara ako je potrebno. Ali vidite vi da će se to desiti, da će neko pa, spušati loptu ja ili ovo da bi bilo je više nemoguće da se Ja smije. Mislim da bi bilo nerazumno da u 21. veku, u jednoj, kada kažem, jednoj globalnoj varijanti mi pokrenemo ponovno neki verski rat. To a i 90-ih smo mislili da je Pa i mi smo mislili da je. Ali da vam kažem, mene ohrabruje činjenica da predsjednik Vučić uporno smiruje sad koliko on to iskreno smiruje, ne znam, imajući u vidu reakcije Lončara. Da, da, kada ministar zdravlja kaže ono što je rekao, da li tad govori vlada ili govori privatno lice. Da, i on, i Vulin, i tako. E sad, te dileme, to što nismo verovali 90-ih, imamo jednu još dilemu iz 90-ih, a to je bojkot izbora ili ne. I u Paraćinu, gradu na čijem je čelu dugi niz godina Demokratska stranka, bit će bojkota izbora i tako barem za sada tvrdi i predsednik te opštine, Saša Paunović, kome je većina građana dala svoj glas. Neki se zato čude takvoj odluci demokrata i vide je kao pogrešnu, dok i na drugi ipak veruju da će se od bojkota u ova dva grada odustati. Hoće li nakon dve decenije na mesto vladajuće Demokratske stranke u Paraćinu doći neko drugi? Građani će odgovor dobiti posle lokalnih izbora na koje, kako za sada kažu, izlaze. I da li ćete izaći na predstojeće lokalne izbore? Naravno. Bože, da li? Hoćemo. Šta mislite o tome što gospodin Paunović bojkotuje izbore, neće izaći? Ne znam ja to. To je njegov problem. Jel mislite da bi bila greška ukoliko ne izađe ili kako... Pa ne znam, nisam baš toliko razmišljala o to. Pa mislim, za lokalne da. Za lokalne da. Mislim da bi bila greška, a za ove ne. Jer nisu uslovi, mislim, sve je blokada čitave zemlje. Za mene je to greška. Mislim da će posle toga, ako ne izađe, možda dođe situacija da više ne... Da politički više izgubljeno. A šta mislite o tome što će gospodin Paunović vjerojatno bojkotovati izbore? Ja, mene ne interesuje, ja se opredeljem na biračkom mestu. I pored podrške koju je Demokratska stranka dobijala od građana prethodnih godina, zamenik predsednika DS-a i predsednik opštine Paraćin, međutim, za sada nema dilemu hoće li izaći na predstojeće izbore u gradu na čijem je čelu. Podseća da je odluka dela opozicije o bojkotu izbora na snazi i da se stav njegove stranke za sada ne menja. Dok je takva odluka na snazi, lista Demokratske stranke može da bude predata da se nigde ni na jednim izborima, pa ne na lokalnim izborima u Paraćinu. Ja sigurno neću učiniti ništa što će najeti štetu opoziciji, Demokratske stranke, niti radim bilo šta protiv predsednika stranke, protiv Saveza za Srbiju, dakle ništa neću preduzeti na bilo koji način što će ugroziti taj opozicijni front. Za razliku od demokrata, u Socijalističkoj partiji Srbije promjena nema. Oni se, kako kažu, za izbore uveliko pripremaju. U Paraćinu su trenutno opozicija, ali ističu da su u korektnim odnosima i sa vladajućom partijom i sa opozicionim strankama. Dodaju i da ne podržavaju bojkot izbora, kao i da se ni jednog protivnika ne boje. Mislim da niko nema razloga da se plaši nikoga. Svako zastupa program koji predstavlja građanima. Građani na kraju krajeva će podržati ono što misle da je za njihov grad najbolji, tako da kažem da je dobro da učestvuje u izborima. Ipak Marković smatra da je učešće Paunovića na izborima još uvek pod znakom pitanja, jer zvanične potvrde za sada nema. Dodaje i da aktuelni predsednik opštine aktivno radi na terenu, što su nam potvrdili i pojedini građani. To je još jedan od razloga, kažu, zbog koga veruju da prvi čovek Paraćina ipak neće odustati od izborne trke. Miljana Đorđević, Televizija Nova. Goca Suša među nama. Dakle, da li je ovo hamletovska dilema za... To bi or not to bi.
Ili više ne možda i nije dilema, sudeći po novinama. Tu više nema dileme. Evidentno je da se malo taj savez koji je čvrsto bio za bojkot osipa, već samom činjenicom što su studenti izašli i sublimacija tog odnosa je činjenica koju je rekla studentkinja. Ko ide na glasanje, bit će jedan od 5 miliona. Ko bojkotuje, bit će jedan od 5 miliona. To je ono, može da bidne, ne mora da znači. Ja ne znam zašto je opozicija, zašto nisu uspeli da se potpuno ujedinje, očigledno nisu. Zašto nisu tražili da se razdvoje lokalni od parlamentarnih izbora? Jer pazite, da ova vlast zaista ima želju da kompromisno dođe do nekog rešenja, mogla bi da kaže, evo, za 6 meseci odlažemo parlamentarne izbore da usavršimo izborne uslove, a možemo da idemo na lokalne, jer lokal je uvek bio nešto drugčiji od parlamentarnih. Ali zašto bi vlast to radila? Zašto bi razdvajala kad se zna da kad su izbori objedinjeni, da se onda uvek bolje prolazi na lokalu? Zato što imaju svog džokera. I hoće da dobiju, dobit će Oskara za njega i to je to. Znači, to je jedini razlog, nema drugog razloga. Nije Joker dobio Oscara, nego Parazit. Ne, dobio za glumu. Za glumu. Dobro. Ali s druge strane, i sad, da li je opozicija, ona je sama znala da su ti izbori istog dana, da li je odluku o bojkotu donela možda prerano? Ja sam o tome stalno pisala i smatrala sam da su preuranili s time, ali iskreno da vam kažem, da oni nisu bili tako uporni, da nije bilo tolikih protesta. Znači, njihovi zahtevi bi ostali nevidljivi. Znači, do sada je opozicija i najava bojkota uradila dosta stvari, pa uključujući to da se smanjio cenzus. Pa čekajte. Šta je i šta onda? Šta nam je donato? Koga će nam taj smanjeni cenzus uvesti u Skupštinu? I eto ti ljudi na lokalu, između ostalog, se pitaju kome smo mi odgovorni? Protestantima u Beogradu ili biračima u Paraćinu ili biračima u Šapcu. Da li mi imamo obavezu prema njima? Možda je bolje. Ali evo da ste vi, građanka Šapca ili Paraćina, da živite u dva grada koje su pod vlašću na republičkom nivou, doduše opozicije. Dakle, da li biste vi voleli da možete tog dana da izađete i da glasate za Demokratsku stranku ili da vam kažu ne, mi ne izlazimo. I da se izgubi taj grad. Pa izgubit će se i grad i izgubit će se i stranka. U svakom slučaju, ako izađu i ako ne izađu. To hoću da vam kažem. Ovi izbori sa bojkotašima i bez bojkotaša doneće velike promene na sceni, političkoj sceni i raslojavanja. Ja nisam sigurna kako će Demokratska stranka, moja omiljena stranka, opstati. Jer vi, kao što vidite, pravi se jedan proevropski blok u kome je dosta članova Demokratske stranke i raznih drugih stranaka i ja sam skoro sigurna da će one ići na izbore. Ocepljeno krilo PSG-a, to je sada se zove Građanski forum, i oni će da idu. Znači svaki građan... Onda je bojkot nije uspeo. Pa ne, ja mislim da je bojkot uspeo jer je već postigao neke rezultate. Ali, evo, iskreno rečeno, ako se neke stvari ne promene, a vidim da ne mogu da se promene do, recimo, datuma izbora, ja verujem da će mnogi ljudi koji uvažavaju razloge i za i protiv, ipak odustati da idu na glasanje. Da, a da li kada čujete predsjednika Demokratske stranke Lutovca koji kaže da zapravo Vučić uništava Demokratsku stranku. Prvo, meni se ne sviđa to ogovaranje unutar Demokratske stranke, počeo od napada na Gocu Čomić. Stvarno mi se, ona je žena, postupila po zakonu, vlasnik je mandata, odlučila je da je važniji interes zakon koji je proturila. Vučić je to iskoristio za sobstveni rejting i odmah posle toga pričati o njoj, da ona možda radi za Vučića, stvarno neko. Ali odmah su je, jedan od dokaza za Lutovca je to da su odmah otvoreni mediji. I za 1 od 5 miliona i za Gordanu Čomić. Pa dobro, ali otvorili su sad, bio je i pola sata i Vuk Jeremić.
polako otvaraju. Ne mogu oni to odjednom, ali to što otvaraju nije dovoljno. U tome i jeste problem. Zato što apsolutno ovo što su uradili... Pa evo, vi pomenuli ste REM. Pa procedura je takva da do izbora neće to biti rešeno. Pa a trebalo se lažemo. A trebalo je do nove godine da bude rešeno. Pa zato. Pa dobro, šta se mi sve lažemo? Dakle, eto, kad pričamo o tome da se sad svako ko izađe na izbore je Vučićev, a samo ovi koji ne izađu nisu kupljeni. Da li smo mi potpuno zbunjeni? Vi kažete, bojkot je dao rezultate, ali gotovo mi samo o bojkotu pričamo. I sad, da li vlast u kojoj, u čiji se državi samo priča o bojkotu je bezbedna i mirna, jer nema drugih tema? Ili se vlast baš plaši bojkota, sad i kad je ovako okrenjeni bojkot? Apsolutno se plaši vlast. Apsolutno. Čak i kad ga je prepolovila. Pa to se vidi. Pa hvala Bogu. Pa naravno, jer mora... Pa zamislite da Vučić pobedi sa svojim onim jednoumnim parlamentom sa 70%. Da je bojkot uspeo. A moglo bi to da se desi. Pa dobro, ovdje ćemo... Ali mi nismo taj tip. Očigledno u Srbiji, pa znate kad su u vreme one gvozdene zavese Čehoslovaci odlučili da bojkotuju da kupe list Pravdu. Pa tog dana je ostalo 5 miliona ili 7 miliona Pravde na ulici. E, kad ćemo mi biti tako solidarni? Nema još solidarnosti, tako da mislim ona varijanta 1 od 5 miliona će biti i oni koji će bojkotovati i oni koji će... Ja lično sam sklonija bojkotu jer ne vidim da se nešto promenilo, ali otkud znam, možda me neko iznenadi. E sad, da li vas iznenadio, a rekli ste da nećete da prokomentarišete, ali moram da vas pitam, Sergej Trifunović, koji je drugi put izazvao za 20 dana sudar. Pa da vam kažem, ja jako volim Sergeja Trifunovića kao glumca i Nikola Kojo je za njega rekao najbolju rečenicu da je on nenavođeni projektil. Prema tome, i to je sva definicija. Znači, ja mislim da je on ušao punim srcem u čitavu tu stvar, ali da nema stabilnost sobstvenog brata koji je odmereniji u tim stvarima bio i koji se povukao. I mislim da se malo našao... Ostao je nesnađen u čitavoj toj varijanti, te mu ja savjetujem da pređe na rolere jer i bicikl je opasan. Da, pošto je najavio da od sada ide na biciklom. Ali znate šta je zanimljivo? Mislite li da je recimo njegovim biračima to uopšte je važno? Jer oni od njega očekuju svašta. Pa dobro, da njemu nije to oduzelo ni jedan birač. I on je tačno i on je razmrdao tu stranku koja je propala posle raskola, jel tako, na dva krila. I on je imao jedno vreme rejting preko 11. Ali onda bi trebao iz tog rejtinga nešto i da uči. Jer svaki put kad bi Boško Obradović napravio nešto, Savez za Srbiju je padao. Znači, ljudi su reagovali. Mi možemo se žalimo na razne ankete, to je fakat, ali tu je mali procenat omanjivanja, što bi se reklo, na kraju se uvek ispostavi da su bile tačne. Da je to to. Ja bih volela da mi imamo, kao na primer Hrvati, ono, predizlazni, odmah čim izađu sa glasanja, da vi možete imati faktično gotovo ceo rezultat, ali to košta i mi za to nemamo para. A košta li išta Zoranu Mihajlović i SNS? Da vidimo šta se tamo dešava. Dakle, ni u vladajućoj stranci nije bilo turbulentno, pogotovo kada je reč o potpredsednici vlade Zorane Mihajlović. Nju su nedavno u Skupštini napali radikali, a prošle nedelje uhapšen je i njen državni sekretar Miodrag Poledica. Ministarka Mihajlović danas je imala odgovor i to pre svega za Srpsku radikalnu stranku. Ja sam čula da sam sinoć dobila i da je Šešelj napisao i neku knjigu. To je prva knjiga koja je posvećena meni, ali da vam kažem nešto, ja lično sam posebno ponosna kad se nađem u svim onim knjigama koje je napisao Vojislav Šešelj, koje je pisao, koliko ja znam, i Đinđiću, i Koštunici, i Tomi Nikoliću, i Vučiću, čak tri, i raznim ljudima. I koliko god on pisao, radio, govorio i tako dalje, postoje ljudi koji će uvek da ga podsete da sve ono što je ostalo iza Srpske radikalne stranke jesu bile ruševine i suze. Tako da idu ove izbori, vidjet ćemo kako će građani da ocene rad svake političke partije, pa i te političke partije. I samo još kratko, da li mislite da Vojislav Šešelj radi po diktatu nekog od vaših kolega iz vlade Srbije? Pa to ne mogu tako da komentarišem. Ono što samo mogu da kažem, ja ga svakako zovem Džubog Svojvoda. Pa dobro, pokušala je da bude
diplomata, ali s ovim džuboks vojvoda, ko ubacuje novčiće u taj džuboks? Pa zna se ko. Sin, koga je odgojio. A zašto? Zašto? Zašto ovo targetiranje Zorane? Da li je to slučajno ili je namerno? Pa nije, ona je očigledno, pazite, ona je ipak očigledno, kako da kažem, rog u vreći. Prvo, žena ima diplome, ima komunikacije sa svetom, govori jezike. Treće, bila je demokrata, pa je mislila da će valjda i napredna stranka biti demokratska stranka. Pa evo, to je kad se s nekim u kolo vataš, a nisi siguran kakav je, a naprednjaci su se, nažalost, pokazali i sve više se pokazuju samo kao presučeni radikali, onda je sasvim logično da prva ona bude na meti. Znači, ne bih htela da budem njen drveni advokat, ali prosto sama je birala to, pa... Da, da li vam je čudno kada u Nedeljniku ona kaže na novinarsko pitanje da li bi bila u vladi, u stranci gde je Nebojša Stefanović predsednik, kad kaže da ne bi? I zašto baš Nebojša? Pa, očigledno. Šta se dešava između redova, što obični ljudi uopšte ne razumeju? Očigledno da se raslojavaju. Kako neko rekao jedan lepi izraz, SNS nije više reka. To je delta. Oni se račvaju, ali pazite, mnogi od tih račvi tog tutnjanja će presušati. I oni se očigledno sad takmiče ko će naklonost vođe da dobije, pošto vođa će da provetri celu stranku, a to priča već 4 godine. I moguće da će on to uraditi, dovesti neke nove i ti novi će opet imati verovatno plagirane diplome i za nešto će ih, kako da kažem, držati na udici da bi mogli da ga slušaju. Ali verujte, ne može svaka vlast do beskraja da traje. A koliko može? Pa ja mislim da će oni otrajati ove izbore. E sad je stvar opoziciji građane i mudre politike. Pazite, možda će i Vučić da promeni politiku. Možda će ovi reverzibilni klasteri da nas opamete pa da shvatimo kad se kaže vladavina prava, ljudska prava, borba protiv korupcije, pa možda će da nas opada da to stvarno uradimo. Jer pazite, mi to donesemo zakon, a ne primenimo, onda će druga država, neka iz Evropske unije, da kaže ma sklonite vi to niste odradili. E, ali vidite kako vi to kažete. Dakle, ja vas pitam, a šta ruši jednu vlast? Da li je ruše nezadovoljni građani, siromašni, kada gledaju korupciju kao drugim zemljama, ili je ruši tako što neko iz inostranstva kaže e, nećemo više ove sklonimo. Čekajte, mi smo se opredelili za evropsko inostranstvo. Mi smo se opredelili za evropski put. A ako ova vlast, a čini mi se da poprima sve više karakteristike Putinovskog puta i autoritarnog režima i autoritarnog načina upravljanja, pa počnite od hakovanja vaših programa, pa onda kašenje, jak meni kasne vesti na Twitteru. Posle 16 sekundi je dovoljno da vest obiđe planetu, a sad kasne po sat vremena, dva. Kako na Twitteru? Pa da, i na Twitteru. Čak i na Twitteru. Da, da, i to se dešava. I na Fejsu, i to se dešava. E, prema tome, ako Vučić ide u pravcu Evroazije, onda nemojte da se... On kaže i za opoziciju, da je opozicija ide u istom tom pravcu. Što se tiče dela opozicije koja je nacionalistička i koja apsolutno ima neke stavove koji su meni neprihvatljivi od Vučićevih stavova kada je reč o Kosovu. Jer, oprostite, mi smo potpisali briselski sporazum. To se sad ponovo dovodi u pitanje. Ja ne kažem da su to idealne stvari, ali ja mislim da dijalog je jedini način ako hoćemo da izbjegnemo rat, izvedskanje oružjem, pa da konačno uđemo u neki mirniji period. Namerno sam vas pitala šta jednu vlast može da smeni, da li nezadovoljni, siromašni, gladni ljudi ili neko spolje. Znate zašto? Zato što zbog ove izjave ministra Đorđevića, naime, prema poslednjim istraživanjima u Srbiji, 1.800.000 ljudi živi u riziku od siromaštva. Ovu zemlju mesečno napusti oko 4.000 ljudi, a političari nas svakodnevno podsećaju da živimo nikada bolje. I onda smo mi istraživali koliko nam se realnost razlikuje od onoga što slušamo na televiziji. Da.
mi u stvari možemo da obezbedimo bolji kvalitet života za sve građane Republike Srbije. Kvalitet života je, raste iz dana u dan i on je već sada na nekom, da kažem, zadovoljavajućem nivou i naravno bit će bolji i bolji. Znate, niko u Srbiji danas neće da kaže da su nam danas najviše plate u istoriji Srbije. A ću da vam kažem zašto, znači što je sramota reći istinu. Ako ugasite sliku i ostavite ton, Srbija može da bude obećana zemlja. Ali ako izađete na ulicu, vrlo brzo ćete videti kako se u Srbiji živi. Pa kako živim? Čim sam ovde na ulici? Znači, preživljavam. Strašno loše i nemoguće. Bolje žive kerovi u stadovima, društvo za zaštitu životinja, brine se više o životinjama nego o ljudima. Eto sad da vam kažem, došlo zadnje vreme, zlo i naopako, eto. Gordana i Svetlana su samo neke od mnogobrojnih uličnih prodavačica na Banjici. Najskuplja stvar koju one nude iznosi 100 dinara. Imam neke vazne, imam patike, niko nam ništa ne kupi. A šta onda pojedete? Pojedemo, eto, hleb što kupim ili juče ako sam malo bolje radila. Kupiš hleb, kupiš margarin, kupiš neku jeftiniju salamu, 200 grama, 300, koliko možeš. I to. Ne možeš meso, ne možeš da kupiš skupo, ne možeš. Kad ste poslednji put jeli meso? Ne, da me pitate, to ne znam. Ja sam juče uzela 50 dinara. Je li može od toga da se preživi dan? Može jedan hleb, nema se ništa druga. Za nijansu bolje je onima koji pored njih svakog dana prolaze. Svuda je muka i svako mi je malo para. Odlično se živi, ko je živi, neko odlično, neko loše, kome kako. Ja sam trenutno ljut, pa se ne živi dobro. Neko dobro i to mali postotak, a većina loše. Kad imate studenta, nikako. Teško. Samo je kredit iz kredita. Prema podacima istraživanja iz 2018. svaki četvrti građanin Srbije je na ivici siromaštva. Socijalnu pomoć prima 260.000 ljudi. Ljudi koji žive samo od socijalne pomoći zapravo moraju na neki drugi način da dođu do dodatnog izvora prihoda. Jednostavno, vi ne možete da živite od socijalne pomoći koliko je danas iznosi i da preživite mesec sa 8.000 dinara ukoliko ste pojedinac. To apsolutno nije moguće. Oni koji imaju sreće i imaju posao od minimalca ne mogu da pokriju potrošačku korpu. Srbija nema strategiju o siromaštvu, ali istraživanje je pokazalo da su sve pravne mere ispostavilo se bile samo mrtvo slovo na papiru. Država za sada, osim te konstantne priče o tome, dakle, da određeni broj ljudi živi u siromaštvu, ne preduzima korake kako bi to sprečila, odnosno kako bi počela da se bavi konačno pitanjima rešavanja uzroka siromaštva i zapravo izlaska ovih desetina hiljada i zapravo 1,8 miliona ljudi sa ivice siromaštva. Zahvaljujući svemu ovome, svakog meseca u potrazi za nekim boljim životom i Srbije ode više od 4.000 ljudi. Nataša Jovanović, Televizija Nova. Gordana Suša i dalje među nama. Gostovo, hoćete da mi ponovite ovo što ste prokomentarisali? Pa kad su ljudi ovako gladni, kada ipak preživljavaju toliko da fizički ne istanu, znači nije, da ne nestanu. Znači, oni ne dižu revoluciju, odmah da vam kažem. A ko je diže? Lekari koji idu u Nemačku, studenti koji idu u inostranstvo, ko je diže? Neće niko. Dok se ne pojavi ekipa koja će ponuditi ideju, koja će sve obuhvatiti. Pa vidite šta se radi u Evropi. U Evropi sada počinju da idu na tu priču da mora više socijalne države da bude. A mi sad živimo u dva paralelna sveta u kojim imamo vladaoca koji ima bogatu klijentelu i evo sad su dobili penzioneri platu, znate koliko veću? Koliko? Nikad veću, 200 dinara. 500, a oni sa najvišim penzijama po 2500. A jesu li oni srećni zbog toga? Znate, da li naravno oni... da su srećni, jer to nije zbog jedan dan, dinara. Nego je tri dana hleba. Mm-hmm. O tome se radi. I to je ta najljepša. Znači, ideja pokreće svet, uvek ideja, pravedna ideja i to je ono što može da pokrene i ljude koji su potpuno ostali bez ikakve nade. Čekamo mi tu ideju. Pa dobro, bit će. Kao god. Ja sam optimista.
Dobro, hvala vam. S obzirom na vaše iskustvo, to je onda vredno. Vredan optimista, da. Hvala vam što ste bili među nama. Nama u goste stižu Bane Rajičević, Srđan Dinčić, Slobodan Nešović, Loka, ekipa predstave Kosa iz pozorišta Mladih u Novom Sadu, a u studiju ćemo posetiti i Dženana Lončarevića u drugom delu emisije.